Ura, deco, konačno se desilo! Vaša nastavnica je radila neumorno kao konj, uvek sa dnevnikom u rukama, a sada odlazim na odmor! Jupi! Srećni smo zbog vas! O, da! Vi idete sa mnom! Mislite ovih 8 karata? Da. Treba nam još jedna karta. Drugari, ako želite da saznate što se desilo na novogodišnjoj žurci, samo lajkujte koliko god brzo možete i ne zaboravite da se pretplatite. Juhu! Neko ne zaslužuje more. Naprimjer ti, Mary Johnson, jel se sjećate kako je zaspao na vašem času? A reci mi, zar to nije bilo kada si mu dala prašak za spavanje? Slušajte sad, ja sam jedina koja nije uradila ništa loše. Hej, prekinite da pravite frku. Neko mora da ostane kod kuće. To će biti vaša baka. Neko mora da pazi na nju. O da, dečeče, ti ostaješ. Zašto to? Jer zna baku već jako dugo i dobro se slažu. Stvarno, sjajni također može da vodi računa o njoj. E ja bih se plašila da ga vodim na more. Jeste li zaboravili da nas je otrovao? Praškom za zaboravo tamne! Jeste li zaboravili? Složili smo se, mi idemo na more. Jel' tako? Vidjet ćemo. Okej, hajde da glasamo. Glasam protiv tamne. Jer, tamne boje ne idu s mene. Ja glasam protiv Denija, jer ne želi da mi da svoj umnjak. Tamna, rekao sam ti ne. Neće boleti, pažljivo ću. Glasam protiv pametne, jer ako ona ne ide, neće ići ni sjajni. I onda će stan biti samo moj. A ja glasam protiv pametne. Au, au, okej, šalim se, šalim se. Glasam protiv Kate. Au, protiv koga glasam? Zlatne, tamne. Au, ne mogu više. A ja glasam protiv neurednog, jer statistički... Statistika nije loša. Ja sam protiv Zlatareve. A nas ima 3. Kakav neuredni? Vratit ćemo se za minut. Sa dužnim poštovanjem koje imam prema ovoj osobi, glasam protiv Mary Johnson. Pa prestani, ništa nije u redu. Šta ti tražiš ovde uopšte? Jesi na nekom realityu ili šta? Samo sam htela da stavim pače papira u kutiju. Tiho... Vidim, ništa i dalje nismo odlučili. Tako da, idem da spakujem svoje stvari. Slušajte me, devojke. Glasajte protiv tamne. A ja ću vam naći polu luk sobe. Polu luk? Šta bi ti htela? Moram nekako statusno se razlikujem od vas. Pa, mentalno se već razlikujemo. Ej, pa može se desiti da uopšte ne odete. Okej, luks. O, tamna, jesi li spakovala svoje kokošije šablje nožice? Onda ću ja spakovati svoju brendiranu odeću. Hajde, Duša, ne žuri. Okej, moramo da se rešimo Zlatareve. Nećemo ni stati u avion od količine njene odeće. Dogovoreno? Da, napravit ćemo deal. Pametno, šta će tebi more? Tamo nema što da se čita. Zapravo, i ja najviše zaslužim. Okej, ti ideš samo zbog sjajnog. Od uvek sam želela da mu pokvarim praznike. A vidite ovu hotelsku sobu. Jako je cool. Ovu? Ili ovu? Bolje zbaci oboje. Narode, smislila sam fair način da odlučimo ko ostaje. Aha, fair moto našeg razreda. Kakav plan to imaš? Mislim da bi onaj ko ima najgore ocene trebao da ostane. Ne znam kako da ti kažemo, svi smo očajni đaci. Sjajno, susio se krug. Pa ne znam šta je sa mnom, ja imam dobre ocene. Nisam najbolje, ali se najviše trudim. Juče sam, na primjer, radio domaći, jel se sećate, Mary Johnson? A ja stalno šetam sa knjigom u ruci. Gde? Ne znam. Jel mi neko vidio knjigu? Ovde je. Nisam odličan student, ali sedim sa pametnom. Ja nisam najgora. Jel da nisam?
prekinite da se prenemažete. Znam ko se koliko trudi, a ko ne, za svakog od vas. Da ne upirem prstom, vi ste sramota. Jedan ne uči, a drugi takođe ne uči. Sjajno, susio se krug. Odgovara mi minus dva. Hoćeš mi pomoći na pauzi da napredim svoje veštine? Hoće da ti pokloni pauzu. Vidi kakve zmije žive pored mene. Šta? Pijte, moji voljeni drugari. Geralt, jesi bolestan? Zašto si tako pristojan? Pa kakva si ulizica? Ej, umarit ću te! Dečače, za stolom si! Da, da, vidi kako loše manire ima. Takođe započeo i tuču. Hoćeš li da provedeš odmor sa njim? Strašno! Hej, ne slušaj neurednog! Namerno je započeo svađu. Seoski dečak nikad ne bi tako nisko povredio. A ja izgledam kao mačka, zar ne znaš to? Jesi li ga donela? A ti? Evo ti. A šta će ti moja kosa? Trebaju ti odgovor ili prašak za kijanje? Treba mi da pastir ostane kod kuće. Hoće upaliti. Kinuće tako jako da će svi misliti da je bolestan i neće ići. Jesi donela napitak za svrab? Jesi ti doneo nokte? A šta će ti? Jel ti trebaju odgovor ili da se neuredni češe? Evo, izvoli. A treba mi da ostane kod kuće zbog češanja. I tako, neka šou počne. Kako si maga? Oči me boli. Treba mi vazduh. Izvinite, ne znam šta se dešava. Ne mogu da prestanem. Šta su jeli, čoveč? Možda su se otrovali. Opustite se, neće trajati dugo, ali možemo da odmorimo od njih. To si ti! Zašto si to uradila, tamna? Ne, lepa, bolje kaži ko će ostati kod kuće. Aha, tako je, mi patimo ovde zbog tebe. Pa, lepa, imaš sat vremena da odabereš koji od tvojih obožavatelja ostaje. Uskoro će se sunčati. Moram da rezervišem hotel. Zdravo. Hotel? Želim da rezervišem 8 soba. Da, tako je. Da, šta god odlučim, bit će loše. Ali ne mogu drugačije. Nije fair da ostavim seoskog dečaka kod kuće. Bolje da svi ostanem. Aha, hvala. Okej. E, tu su. O, pretoplo je ovde. Pocipat ću ih i to je to. Slučaj će biti zatvoren. Svi će ostati kod kuće i to je to. Čoveče, ne mogu. Momci su toliko hteli na more. Okej, ljubavi moja, gde si? Idemo zajedno. Pa, tako je.
moguće da... Lepa Kate, imaš jedan sat.